Situacija je sljedeća. Imam 22 godine. Ovo mi je drugi dan na spidu. Pred 10 minuta je zvanično prestao da mi se diže. Nema više drkanja. Jebi ga. Nema ni tog jadnog malog zadovoljstva. Nama treba lepo da grune jedan meteor iz svemira. Da nas spasi sve kolektivno. Da nas pretvori u još sitnija i nebitnija sranja u svemiru. Zapravo, krajnji domet naše civilizacije je droga. Našli smo drogu, jebote. Našli smo drogu da nas spasi. Da nam pomogne. Da nam pomogne da se barem na trenutak osjećamo malo bolje nego inače. Pa da. Već kad pusti, to je ozbiljan problem. Srećno, Slava. I svi ostali koji pate. Ako vam raspoloženje ostane isto i kada se vremenske prilike stabilizuju, znači da je možda došao trenutak da se zagledate u sebe i pokušate da odgovorite na pitanje koje muči mnoge. Čuli smo kako je u ovom trenutku u COVID sistemu, da li se virus sada brže širi, da li je opasniji i da li je na ovakvu epidemijsku sliku da li su mogući i novi sojevi koronavirusa? Jovane, ajde da stignemo tamo pre guže. Da je moguće da postoji uticaj i širenje novih sojeva, znači u Srbiji je evidentirano njihovo prisustvo i zna se da je već, ja mislim da ima i više, da postoje ti sojevi. Vrlo verovatno da će oni pokušati da dominiraju kao što se to dešava i u zemljama u regionu, ali u daleko bilo teže kliničke slike ili smrtnosti ne postoje nikakvi dokazi još uvijek nigde da su ti mutirani oblici opasni. Šire se lakše u smislu da je potrebno manja količina virusa da nekog inficira. Ali mere zaštite su apsolutno iste, a da li se neko zarazio britanskim? Jovane, pa sam te lepo pitao, hoćeš da ideš sa mnom u crkvu? Rekao sam ti da ćeš morati da ustaneš ranije. Jovane!
Jel mora ovako i za slavu, Jovane? Možeš bar danas da se ponašaš normalno. Ajde, Jovane! Ajde, Jovane, ajde. Ćao, Jovane. Što se nisi javio, devojci? Ne znam. Ona tebe izgleda zna. Ko zna koga je ona istripovala, Čale, si vidio kako izgleda. Meni svi vi isto izgledate. Koji mi? Vi mladi. Ajmo, Jovane, ajde požurimo malo, ajde. Šta ako nam pozovu komunalce danas? A neće. Pa 5 ljudi je dozvoljeno. Neće. Dobro, ja ti kažem da će doći, a ti kako hoćeš. Bravo. Se budio deda noći? Da, Kad? ko 2, 3. Što si ti budan tad? Opet sam neki košmare sanjao. Opet košmari? Ne znam dokle više. Probudio sam se sav mokar do gole kože. Cijelu noć mi bio otvoren prozor, znaš koliko je hladno bilo, nisam mogao da se pomerim, bukvalno. Ja sam morao da se presvučem i gaće i majicu i... Sam legao u krevet, pa nisam mogao da zaspim još 2 sata sigurno od svih tih nebuloza što sam sanjao. Čekaj, stani. Šta? Ne mogu sa ribom doći. Sad treba zasmrdim celu crkvu sad. Što mi ne reče kad smo bili na pijaci da uzmemo u povratku? Daj, ajde, molim te, uđi, pitaj nekog da nam pričuva. Koga da... Pa tamo gde prodaju sveće, ajde, molim te. Dao sam ženi tamo na ulazu. Češ da ti nacrtam ovdje, a? Pa neću. Slušaj, ja ću u neko doba da vas napustim. Dobro, šta me gledaš tako? Znam koliko imam godina. E pa. Čekaj, prosit ćeš. A znam i kako izgledam za svoje godine. Jel treba ovom nešto? Prestat će. Lela dolazi? Pa doći valjda na ručak. Nema, molim te da smareš svojim pitanjima. Dobro. Kad će da rađa, Dobro. ističe vreme, to tvoje. Dobro, ćutuću. I Ana nije tvoja stvar. Daj mi drugu. A Gagi dolazi?
Dolazi, šta s njim? Pa, baš je našao kome će da gaji dete. Dobro, sad ne smijem da kažem ni da mi je čerka odeta za mafijaša. Gagi nije mafijaš, nego građevinski preduzetnik. A što onda iskače iz novina da se druži s mafijašima i to na derbiju i to u doba... Eto, čim se iznervira, meni stane mozak. Pandemije. Pandemije, da. Čovek ruši zgrade u kojima žive ljudi. Pa dobro, onda će izgraditi novu, pa će i tamo živeti ljudi i tako. Jel ti rekla, Lela, da se ubacio u ovaj posao sa špediterima što nabavljaju maske za tu pandemiju? Je li to humanitarno, a? Ajde, dobro, ajde, gotovo. Dobro. Što ti to radiš? Ne da smaraš. Ajde, reci. Pitam se šta je u tvojoj glavi. Kakva je tu praznina? Kakvi tu kuršusi nastaju? Da ti posle operacije pušiš. Dobro, rekla sam ti za operaciju samo isključivo zato što me je Lela naterala. Inače ne bih nikom rekla. Ne bi? Ne bi. Ni tebi. Ni majci ne bi rekla? Znam si samo još da Bane zna, samo mi je što treba. Da mi diše za vratom sve vreme. Dakle, sve je u redu. I ne želim više time da se bavim. Dobro, ne moram ni to da znam. A ne moram ni to, ni da gledam. Ne moraš. Ne moram. Što si ti uopšte dolazila kad je korona? Da ti pomognem. Gdje je ploča? Ne znam što gledaš unutra kad ne može da stane tu, bila je ispred vrata. Znači, prošle nedelje sam ovdje bio potegle zajvar, svojim očima sam vidio da je ploča naslonjena na vrata. Ne razumijem zašto bi neku običnu ploču za sto uzeo. Kako si ti mislio bez tog velikog stola? Sad ću da vidim da pozovem nekog. A postavit ćemo ovaj svakako. Svaću ja Gagija. On rešava te stvari odmah. Video sam na N1 kako ih rešava. Koga ćeš ti da pozoveš? Ne znam. Stani, nisam još ni sveću zapalio, sad sam ušao u kuću. Svakako će prvo Dušan i Ivo. Evo, srećna slava domaćine. Hvala. Srećna slava. Zaboravio. Mila. Mila, ajde ti da uzmeš žito. Dobro, prestani. Dobro. Što je dobro vino. Dobro, ne moraš sve da popiješ. Neko vidio moje naočare? Ništa ne vidi. Jovane, ajde uzmeš žito. Mila, vrati se da vas slikam sve zajedno, kao porodica. Ja baš mora. Mora. Hoću da imam za uspomenu. Ajde. Samo mi pošaljite te slike na Viber, molim. Hoću. Jovane, ajde, ustani. Ajde, Jovane. Stanite tako da uhvatim i Banetov ček. Hoćeš tu? Tako. Evo ga. Ajde. Ajde! Ti možeš da ne ispuštaš te zvukove? To je on od Vlade pokupio. Jesmo. I nego je Vlada od mene pokupio baba. Jeste, imaš s čim da se hvališ. Eto ga. Gotovi? Dobro, jesmo. Aj ti vidi da li sam ti nešto poslala. Stiglo.
Jovane, diš se kure da mi pomogneš oko ribe. Vidi prvo da li je još tamo. Ako nije, uzmi novu. Šaljite me da se zarazi. Zaboravili smo ribu u crkvi. U crkvi. Ne znam zašto svake godine bude to ludilo oko pripreme. Znaš šta je slava? Kolač, cveće, žito. Sve preko toga nema veze ni sa slavom, ni sa pravoslavim. Ti si insistirao. Evo ribe bakunjene. Evo kaša za udbašana, drobi mu tu leba da ga duže drži. Kad si ti posljednji put bio s devojkom? Vidi ga, kure! Stidi se od babe, pa ko ti pravo usranu dupe 100 puta. Slušaj, Jovane, ti moraš seksualni aparat da namiriš da bi mogao da dižeš revoluciju. Jasno? Bože, ovo usekovanje je stvarno najdepresivnija slava Jesmo se dogovorili da ćeš da ideš na demonstracije? koja postoji. Jesmo se dogovorili i baba te delegirala? Kora, ne. A i s kim da idem? S navijačima ili s ovima što sedenjem dižu revoluciju? Pa onda će ti da nas spašavaju. I gangsteri, i što večno sede. Nisam navikla ceo dan bez muzike. Nije običan dan, a kamoli ovako neko druženje. Jovane, svet se menja. Menja se pred našim očima. Ljudi se dižu na noge. Bune se. Ajde, ustani. Gde ti je elan? Umi se vouk. U Hong Kongu Arapi se bune. U Americi žuti prsluci. I to ima ovde da dođe. To, otkad to traje? I umesto sve da bukne Da mi dimiš, vidiš da jede. sve će da splasne. Zato što tvoju generaciju boli džoka u dupetu. Kako bilo s Jovanom u crkvi? Ne znam ni što sam ga vodio. Baby face. Dobro, bre, baba, bre. Umesto da dovodiš devojke, da im puštaš na Instagramu nešto, da ih uključiš na internet. Bila? Gledate filmove, gledate Emanuelu 1, 2, ako treba i 3, duboko grlo, duboka država. Strašno te i gledati. Mlad, zdrav, prav, totalno nezainteresovan. Totalno. Evo ga. Gagi donosi sto. Svaka čast. Sredio odmah stvara. Hajde. Bravo. Šta tebi?
Što forsiraš ovo slikanje? Ajde, Milo, smiri se. Još juče kad sam došla ovamo, videla sam koliko je zategnuto između vas. Bane uopšte više nije isti. Niti se smeje, niti govori. Pogođen. Prosto odsutan. Mučenik baš. Vodi ga svojoj kući onda. A deca? Šta će biti s decom? Šta deca? Koja deca? Pa dokle više misli da i ja brinem o svima i o svemu i sve. Jezine? Šta ti je to? Deda me zapljunuo. Fuj! Gde su moje naočare? Ludilo. O, baš da. Sačuvaj, Bože. Jel se budio tata dok smo bili u crkvi? Jeste. Puštao je one njegove zvukove. I pljunuo je Jovana. Ne znam što će tebi promazepan kad si rođena njemu. Si ti rekao Neni da se Milan vratio? Rekao je da ništa ne govori. Pa dobro, onda ću ja reći. Nemoj, molim te. On dolazi sutra, pa ćemo vidjeti. I kako će on s dedom? Tata je u sobi, ne mora ni da ga vidi. Oni su bar znali što se razvode. Ja sam te zamolila da mi ne daješ svog oca alkoholičara kao primjer. Ne, nisam mislio na njega, mislio sam na Milana i Nenu. Milana tek. Baš si njega našao. Ne, stvarno me ne zanima. Ti znaš zašto se razvodimo. Objašnjeno ti je. Jer i to bi deluje malo naglo, ali tebi sve u životu pa ne deluje naglo. To mi jeste problem. Što si ti rekao Dušanu kad smo se dogovorili da kažemo deci posle slave? Što nisi onda rekao Jovanu? A što ti nisi rekla Jovanu? Zato što sam se držala dogovora, Bane, dogovor. Jel ti poznata ta riječ, a? Ti meni pričaš. Pa ti si rekla babi. Babi sam rekla, Si rekao Dušanu sigurno kako je mama impulsivna, histerična je, malo je iracionalna, jel? A rekla si... Ne, nisi mogu da se suzdržiš tog blaćenja na sitno, Rekla si Leli, jel' tako? Ako zna Lela, zna i Gagi. Ej, čovek mi donosi slavsku trpezu za moju slavu. Jel ti shvataš koliko je to ponižavajuće? Pa ti je nisi donao. Pa eto, nesposoban sam. I, eto, nesposoban sam. Zaboravio sam ribu, ne mogu da nađem sto. Nemam da ti platim baškarenje u banji. Si dosadan s tom banjom. I to je Gagi sredio, jel da? Poslao gospođe da se brčkaju u džakuziju. Ne, nije Gagi sredio. To sam sama ja sebi sredila i platila. Osim pića. Ko je plaćao piće? Pa to se tebe ne tiče. Hvala ti što si mi počela slavu na ovako divan način. Nema na čemu. Jedi govna, izađi s sobe. Što da izađem? Da se presvučem. Pa još smo u braku. Lepa si. Lijepa si, baš lijepa.
Kakva sam? Dobro, kako nam ide? Super. Treba neka pomoć od simte ribe. Ćeš ti kafu? Stvari, neću kafu, čaj. Hoćeš? Znači kritično, a? Šta? Šta, čim si pobjegla od babi i tate kod mene? Ja nikada ne bežim. Da, bila mi Marija, maki moja, pre neki dan na noktima. Kaže, otvara restoran, azijski neki, fancy, onako, skroz na Novom Beogradu. A kako kad je korona? Pa dobro, ne znam, na proleće, valjda kad se svi povakcinišu, kad prođe to. Važi, ako prođe. Uglavnom, kaže, treba će joj radnici i ja pitala za tebe. Šta si pitala za mene? Da ti da posao, kaže, hoće. Šta? Čemu je problem? Možda je prvo od mene trebalo pitaš za to, a? Šta ima tebe da pitam? Ja ti treba posao, treba ti. Ja pitala, ti dobiju. A ti misliš da ja ne mogu sam sebi da nađem posao? Ne. I ko će ovdje brine o dedi? Ima ko da brine o dedi. Bane će da brine. Bane će da brine? Bane će da brine. Šta? I onako ništa ne radi. Nigde ne izlazi, drži 3 časa dnevno. I to mu je puno. Umorio se, jel? Čime se ta Marija bavi? Ne znaš. Završila kurs tamo kod nekog Japanca, pitaj Boga gde. Nije kuhinju u životu video. A? Majko, ti moraš da budeš posebna vrsta psihičkog bolesnika da bi uopšte radio u kuhinji. Da spremaš hranu tu, da ti pacovi trče okolo, po čemu se ta hrana drži, kako se ta hrana tretira, koliko ta hrana stoji. Pa ja u životu ni jedan zalogaj te hrane nisam probao, ni u jednom restoranu u kojem sam radio. Ti vrlo dobro znaš u koliko sam dobrih restorana radio. Pa imaš osoblje gde su svi redom izdrogirani kao budale, da bi mogli da izdrže taj tempo i to okruženje. A još gori od njih su ovi kiburzi iz menadžmenta, koji samo gledaju kako da ti otežaju život. Samo gledaju kako da ti iskomplikuju život, kako nešto da traže, kako nešto da ti promene, kako da ti objasne da ćeš ove nedelje raditi vikendom, zašto ti ovog meseca neće dati platu. Samo te maltretiraju, samo kenjaju i kenjaju i kenjaju, konstantno kenjaju, a niko te ne pita, dečko, si dobro? Ti treba nešto? Si okej? Kapiraš? Dobro, Jovane. Posao ko posao. Tako ti je svugde. Posao ko posao. I da si nekad radila u kuhinji, znala bi o čemu ti pričam. Ko te hrani je zove kuhinju ceo život. Gde se danas okupljaju? Ne okupljaju se više. Čuo sam ih skoro da viču. To su novi. Gde su stari? Rasterali ste ih. Sin mi je bio tamo, gađao me kamenicom. A ti njega vodenim topom u februar. Jebem li mu mamicu bezobraznu, ko ga nisam ubio. Skoro da jesi. Ajde, okreni se. Ajde, okreni se. Jako sam, ajde. Tako. Dobro je. Gde se moj sin okuplja danas? Slavim slavu, tata. Ko? Bane. Bane, dobro dete. Nisam dete, tata. Na oca kamenicom. Kar mu jebim, da mu jebim. Daj mi pištolj. Gde Milan? Neće da te vidi. Gde se Milan okuplja danas? Ne okuplja se. Tvoj je život Švicarska, skoro pa savršen. Mogu nešto normalnije da nađeš za Slavo da obučeš, Berica. Šta fali Ašteru? Pa
Pa to si sad opustio jer nema gostiju. Niko nije došao još. Ti si me prvi zvao, brate. Baš sam si pitao da li ćeš me cimati. Srećna slava, brate. Ajde. Živjeli, brate. Kako si ti, brate? Kakvo je stanje sa koronom tu? Koliko je mrtvih? Mislim da smo negde na 2000 izašli, ne znam. Kako kod vas? 732, brate. Čale mi izveštava svaki dan. Koliko neprijavljenih još? Dobro, baš, ajde. Srbija je sranje, Švajcarska je do jaja, uvek isto, a? I Madagaskar je do jaja, brate, ne znam da li si proverio. Možeš tamo na PhD, a? Ej, Vlada, kommst du dazu Gespräch gleich an? Ja, ich bin in einer Minute da. Nur das Gespräch zu beenden. Jel to Tomas? Ma da, brate, Cimome, imamo Zoom neki uskoro, pa moram na to da idem. A čekaj, kaži mi, jesi priznao tvojima da ste zajedno? Ne znam da li sam stigao da ti kažem, ali zapravo sam sa Margit opet, brate. Sa Margit si se pomirio? Pa sad skoro nešto, mislim. To je poslednji, da, moment. Pa dobro. Jebi ga. I to što kažeš, brate. Jel, tako da sam ja izmislio Ađi? Ne, najbolje što ti ubediš sebe u te stvari onako do kraja, znači ne zaustaviš se. Nego ko je? Pa ja sam, brate. Ali sam prerastao, znaš. Glupo mi je. Ti si prerastao, dobro. Ali ja sam izmislio, brate. Ne znam kako ti nije sramota. Vlado, ti uopšte više ne ličiš na sebe, iskreno. Pitaj Garu, pitaj Stimpija. Ne vidim ja njih više, brate. Jel što? Pa ne znam. Nešto neće da se druže. Kako napuštaju ti otaci na ovoj strani. A kad ste poslednji put gledali da nisi bio na Speedu? Ej, ajde ne seri, molim ti, kakve to veze ima s bilo čim? Pa ima, brate, zato što rade obojica cijela dan i onda dođu kući uvekše i onda hoće da legnu da spavaju jer su umorni i onda bleje petkom ili subotom, eventualno, razumeš? Da, ta priča. Dobro, brate, znam sve. Bato, izvini, brate. Ne znam šta ti kažem, neću ja tebi da kenjam, kapiraš, ja ti kažem samo stvari koje sam primetio. Tebi ako je dobro, Meni je odlično, Vlado. Ja sam odlično. Okej, Jovane, brate, ako ti je odlično, onda smo se skapirali. Ajde, pozdravi tvoje, čestite im slavu. I moram na Zoom da palim. Važi, brate. Ajde, čao. Uči školu. Ćao. Jel dolazi Jana ove godine? Auf Wiedersehen, brate. Dolazi Jana ove godine. Ćao, brate. Majmune. Vidi ga što se prepolovio. Srećna slava, tata. Ajde, hvala sine. Bez grljenja. Prvo ruke. Dobro, ajde. Šta da se radi? Srećna slava. Hvala, evo, ništa kako Dušan kaže. Mi odmah ruke. Srećna ti slava. Hvala. Srećna slava, Dušan. Srećna slava, mali. Ajde. Mila! Mila! Evo! Ajde, došli su Dušan i Iva. Nisam čula zvonu, evo. Jel da uzem da stavim sanitajzer tu na ulaz odmah, da mogu ljudi odmah kada da... Pa dobro, stavi. Au, kako sam se oznojio, jebate, malo prije sam se tuširao. Lepoto, mamina. Bez grljenja. Dobro, bez grljenja. Izvoli. Sve možemo.
Jel to pa čuli? Jeste, da. Znala sam, ja ga obožavam. Ali si u suko. Dobro, ljudi, nemojte svrata odmah, nisam se bolje osjećao u životu. Pa, srećan vam Slava. Ne mora se krstiš. Sotona. Obrazan. Gdje vam je sto? Bane ga izgubio. Ne znam, sin, ne znam gde je sto, ali eto, dolazi Gagi, on donosi novi, on rešava te stvari odmah. Da. Šta ćete? Kafa, rakija? Može sve. Može. Ivo? Može isto. Pa kako ste, šta ima? Kad ćeš da nas zoveš u stan, sine? Zvaćemo, bre, nemamo kad. Znaš,